Ana Čurčić prekinula je glasanje kako bi se obratila Ivanu Marinkoviću nakon njegove promjene glasa i odabira da je ipak ona najzahtevnija osoba. Ana je besno prekinula emisiju i zapretila Ivanu Marinkoviću na izdaji. Ivane, od danas završavamo konverzaciju jer si dvoličan, obrusila je Ana. Zašto? Jer si zahtevna, pitao je Ivan. Neko si ko napolju sigurno ne poštuje prijatelje i neke stvari, govorila je Ana. Imaš svoje prijatelje, nemoj da nas obavezuješ. Ako zahtevaš nešto od svojih prijatelja, nemoj od nas. Rekla si da nećemo da razgovaramo, nemam ništa protiv, govorio je Marinković.